Račević doživeo totalno pomračenje te se zaletao na Nenade Lazića Necu. Nakon toga Zvezdan i Anđela su ušli u žestok okršaj jer mu je zabranila da se umeša u ovaj sukob. Idem bre kući sad, neće mene Nenad da zajebava, rekao je Miljan. Nemoj i ti Zvezdane, nemoj, rekla je Anđela. Skloni se od mene, samo se skloni, nećeš biti sa mnom, zapamti, rekao je Zvezdan Anđeli koji je zabranio da se meša u muške sukobe. Šta ja da radim? Miljan se sve vrijeme ovdje priča sa nama, diže tenziju. Molim te, nemoj ovo da radiš, rekla je Anđela. Pomeri se u p materinu, rekao je Zvezda.